Sad mi je jasno zašto je Aleksandra kupila ovaj šešir. Može i ovako, ima za uši. Ja izgledam ko baba. Nego sve neću se setim, upoznao sam Daniela, nekog živi tamo na Paper Queenu. Ivane, nemoj dlan da mi pokazuješ, znam ti ceo fajl je. Happy birthday to you. Gdje smo mi u pičku vatru? Gdje si imaš drugu kameru? Ajde. Ček. Ovaj Hrvat Ivan Sisak me upoznao, navalio, kaže, ajde, Beograđanin. I sve pokušavam da izbacim tu sliku iz svoje glave i kako pokušavam da izbacim, ja se setim šta treba da izbacim i onda slika mi je još jasnija, sam čovjek, vidim, talentovan muzičar bio i šta znam, 63. godište ko Aleksandra, ja. Ne može da hoda, mršav ko žikica, savijen, šećer, 17 lekova pije za ne znam šta. Dobio i bed bugs i bube, živi nekoj Pakistanac, nešto renovirao neku zgradu u prolazu nekom. Potreba i socijalno gde dođe nekad da ga okupa. Rekao, Ivane, da idemo, jebate, mislim, meni se prvi put se nisam oznao ono, od uzbuđenja, nego se smrzom naježio. A Ivanov rođendan, 6. oktobar, ja ga zvao zbog toga. Rekao, idem u tvoj kraj tamo da žive ovi sirotinja i... Ja. I oni imaju svoje neke staze, onda me odveo. Kaže, kineski restoran, $4 pivo. Pa ja mislim, ni u našim crno-talasnim filmovima skupljači perje takvi kafana nije bilo. Man. I sad se nateram, subota je u ponedeljak neki, za njih long weekend, neki Thanksgiving. Nateram se da odam market, uzim nešto, nazvam ove piktije. Ukrajinci imaju te neke piktije, pa kaže, jeste dobro za reumu, malo belog luka i ove aleve paprike i ja pola kile toga pojedem. Mada je tvrđa, nisu ko naše one piktije, ali zdravo je vodi. Otvara se vrata od lifta, na sred vrata stoji ova Mira Bosanka, jebate, pitala me nešto da sam ja stavio moj u storage, bicycle room storage, ono haos. Ona, i ja vezao, imao moje mesto, i onda me pre neki dan napade, kaže, znam ja tvoj bicikl, ti si uzao moje mesto. I sad stoji na sred vrata, jebo, vrata se otvaraju, ono, valjda se skloni kad ideš u sabe i on skloniš se od vrata da izađu. Na sred vrata se. I onako, jesi sklonio tvoj bicikl. Yo, man. I onda, jedno malo, nije, malo ću da oprostim ove Bože Nikoliću. Oni ga zovu Bota. To su ga zvali Bota kad je bio mali u Nikšiću, tamo je bio glup. I kad sam vidio ovaj na Kurir TV sinoć, 3 karte za Hollywood, ne. Ajde, zna, kamerman je bio okej. Okay. Ali reditelj, svakemu čast. Eto, i on je pokojan. I onda vidim, ono, nešto,
na YouTube o tom filmu i onda on, kad su nešto digitalno radili taj film i koliko je taj film, ja ga nikad nisam gledao prvi put, koliko je aktualan i dan danas. Ja. Tako da ja vodim računa šta pričam i pričam samo o ljudima, ljudskim osobinama, pričam to sam sebi. Dva dana mi je uzelo, ja zvao 911 da ih pitam, ste vi poslali bre ove paramediksu? Da li ja pljujem krv, jebote? Pitaju. Navratio. Da saznaju, su oni poslali ko znao, neki divljaci neki, ni ovde više. Ja sam nekada živo u Njujorku, ovako pametnih državni kriminalac, ja nisam vidio. Evo, naprimjer, o tome ne bi smeo pričati. I onda se uznemirim. Odmah oći palim cigaru, a popio oći pet kafe. I žedam. I na kraju, Aleksandar kaže, i ona zvala, i oće, ja znaš šta je. I ja zvao juče, dan i po jebote, da prijavim policiji, i na kraju, kaže, ovaj mi kaže, ili hoćeš da te povežem sa inspektorom koji to radi? Ne, hoćeš da prijavim inspektoru to. Rekao, hoćeš da to ti zove? A on mi kaže, pa desi se greška, pa čekaj, bro. Pa je, da je greška, ja ne bi bio, ne bi vas zvao, majku vam jebam. E, tako prave budale. Wire magazine tamo nešto napiše, onda Canada iPhone na njihovom sajtu prepišu to i napišu, ali ovo ne važi za Kanadu. I onda blogovi u Beogradu, tamo vama, vidim, Beograd je pametniji, jebate. Mislim, što se tiče komentara. Je. Tako da sve u svemu... Ovi ljudi koji su se uvek plašili da ih nešto ne boli, zadavali su drugima bolove i gledali i sami sebi rekli, eto vidiš, kuva mira, napadam. Ja je rekao, znaš šta, s tobom više ne pričam dok sam ljubazan. Stalno me napada, ona me prijavila da ja smrdim na alkohol u liftu i da ove prsti naduvane ovde kao zabranjeno pušenje. Ko kusti u Parizu, je li ga. Meni u sinjeru ovde zabranjeno pušta muziku, zabranjeno pušenje. Šalim se, inače, Aleksandar kaže da je neki full moon, ne mogu držim više. Ovo, izgledam ko baba i plašim sam sebe, jebote Bog. Malo ličim i zvučim ko moj ćale je 40 i neke godine kad mi priča prošli vek, pola prošlog veka. On mi priča ovo što ja pričam sam sebi. I hvala Bogu da se više ne čudim, nego... Jer ovde više ni sreća nije važno, nego u vazduhu, kaže, pronašli plastiku u sisi od majke. Pa sad kažu, pronašli plastiku u mozgu jebut. Pa kažu, to nešto nano i onda Aleksandar kaže, ma grafite jebate, kaže, u mozgu. I sad sam išao tražio neku bakarnu žicu, hoće nešto drži dve ruke bakar i da traži, ukrsti neke ovo, onda stavi bakar i tako dalje. A ja njoj sada sve verujem da hoće. I to što hoće, to i radi. I to je, eto, meni mala sreća. A kuva, jebate Bog, ja mislim, sinoć sam, ono, gledam taj tri karte za Hollywood, a inače s tim botom i ta cela ekipa tri karte za Hollywood, ja sam sa svima njima radio jedan 3-4 filmove. I ko to tamo peva u Ključiću?
bez ovog Lečića, Lečić je budala. I anyhow, eto, umori sam. Da, i onda uzem onako pola punjene paprike, onako ladne i bez leba. Uzmem malo okrajku leba da obrišem ove tanjere. Kako ukus paprike. Ili sam se ja, evo, prosto pijem pa, pa gledam samo, ponovo gledam samo zgodne ribe. Evo. Jel to da im vratim njihov pogled? I oni valjda misle da sam ja zgodan frajer. Hollywoodski producent, imam svoj podcast i čujem u Guardianu, u stvari naslov neki je bio neka poznata spisateljica, Taylor ili ako sam zapamtio, My Taylor is rich, my Taylor is poor. Prva lekcija na English bez muke. Kaže, piše novu knjigu na osnovu svojih Instagram komentara. Koja jedna naša, ja snimio Beograd noću 92. godine i dam joj VHS kasetu. Ona kaže, e kako si snimio to? Ta Ivana iz novina. Posle 5 godina kaže, pa sad svi snimaju ko ti. Mislim na ove hollywoodske filme. I sad ja ovaj ceo moj podcast na vam dragom YouTube-u, ja ne napuštam prijatelja tak tako. Moraju da zasluže onako sad, onako malo da žrtvuju. Da, makar ovako u podcastu. Evo što se teo kažem, pa ovo je sve na osnovu scenarija, bre što mi taj Google mazno sve je, kao nisu oni, nego se čuvali na njihov oblak. A ja ne koristim moj oblak, pošto nemam oblak. I nema veze. I onda sam rešio, evo, godinu dana i ranije sam snimao sve i Srbe i ovo, ono. Znao sam kad tad nešto to. To što je bilo, jebo, to što se vi ne sećate što je bilo, jebo, sa vama, jebo. A maštu ste izgubili, jebo. Zato ja volim zgodne ribe, jer one vole mene. Živjela srpska svest u Torontu, car Dušan, komunistička partija. Ja sam Dušan i car. Umjesto moje majke, ona u komunizmu stalno htjela da bude carica. I volela Ivu Andrića, pročitala sto puta. I ništa nije zapamtila. I živjela 96 godina. Ja, zima je na polju. Ali ona ovako, sunce, pa obleci sunce. Da. I ovo sve nisam htio da ispričam, nego eto, taj Daniel iz Beograda meni, onda tako je Žikica. Happy birthday to you! Oh, ajde, dear Ivan, come on. Ivan, Ivan, a zašto on kaže Ivan jebati? Ivan is not homosexual. No. Ah, you see, now we know. Ajde, prosim. Now, o jebate, boga. Bakterija da kontroliše nerve u kičmi i zbog korone nisu mu menjali baterije i iscurilo baterije. A onda, pošto nema kirurga, jebi ga, čeka do proleća da mu izvade bateriju. A inače, kaže, to je impulsi neki na dnu kičme, sprečavaju da bolovi iz nogu idu u mozak. Pa reku, gde ti idu bolovi, jebate. Da, i koliko takvih
u Torontu Srba, jeba. Vidio sam Vučića, sve što je pričao, okej. Nego on sve kao N1, N1, pa valjda ima tamo zakon neki. Ko im je dao dozvolu, jeba. Ja mnogo pitam. Mene cenzuriše moja rođena čerka, a ja tvrdoglav Bosanac. Jebote, nikad toliko nisam vidio o Kazahstanu. Na CNN-u jebote. Kolone, svi beže, od majke beže. I onda im Srbi kažu, ma ne može se pobeći od majke Rusije. I a pre toga sam gledao Medvedev Đoković. Kako ja, na primjer, Đokoviću facu sve, ajde, psovke tamo, svako može da čita. Nego sam osjetio koji je to relief, jeba. To je ono, ja, jebo te Bog, Bog te jebo, ili ono, da, u tom filmu za Hollywood, bila je ona psovka, nešto. Ubiću Boga u tebi, da, ubićka. A moja keva tu psovku volela. Mada onako, kada ona opsuje, to je više da ti kaže da te voli, jebat. Ubiću Boga u tebi kao komunistkinja, ranjena, teški invalid, jebate. Koliko je imala godina? 45. Ali tela carica da bude. I... Da, i na pijacu, koliko je ovo, $7 za tebe 5, koliko je ovo, ne znam, jabuke i neke, skupa pijacu, jabuke, šljive, ne znam, čak bilo i neke lubenice, koliko je, ali dobro, oni pred kraj daju popuste, ali, ja, zove me Aleksandar, kaže, hoće pravi pitu sa jabukama, kupim 2-3. Ja tamo završim to, rekao daj mi ove jabuke, pošto $5, evo daću ti i šljive. A pogledam i ono su neki studenti iz inostranstva. Ali vidim dobro naučeni basic English. E sad, na primjer, ja pokušavam da bude ono gužvo, stane jedan, sad iza njega tri neke stanu, Koreanke, i sad jednog mogu da zaobiđem, ali ove tri stoje, a ovaj što je stao, ne zna gde je u pičku, i ovaj ga ne obilaze. Da, ja ceo dan, jeba. I... Da, priučene neke... Basic English. E da, i ja pokušavam ljubazan da budu, ali sečem očima. I sad 99% ljudi se plaši toga. Ti plašljivi koji drugima uteruju bolma. Toliko su uplesani. Do smrti to, ne, to se ne menja, to nije. Naprimjer, tu đavo s tim nema ništa. To je čisto... Tata nešto radio, izvukao ga u dlan i za mene pičiku. I kaže, evo ti ga na, eto. To su takvi karakteri. A ovi rođeni iz ljubavi, zbog ljubavi, srećni su što su rođeni, jer su
roditelji bili u ljubavi i živi. Tako da, ja sam živ, zaljubljen. To mi ne znam ko mi reče, a da, ova jedna baba, ova ti, kaže, vidim da si srećan. A ja neki put uzmem ovaj kanabis ojla u čokoladu. A to na mene, ono, ja ne znam, ja to mogu popijem litru viskija, 2 litre viskija i da budem ovako, a ovo malo, ne mogu, kad dim od nekoga, mene opiče u pičku. Međutim, sve ovo opuštanje, koliko ide fizički, to radi retroaktivno. Jedan si malo mentalno opušta, nemoj da me plašiš sada. Evo, kako me plaši. Evo, sad ću završim. I to ide gore dole i onda moraš i ovo ovako, malo da se glupiraš, da ne budeš ozbiljan celog života. Živela srpska svest!